Zdravo Skyviver, Skyviver, ke neću vam dugo pričat, neću vam u stvari skoro ništa pričat, neću ništa objašnjavat, samo sam htio da vam pokažem šta Sky umije sa svojim abrakadabraka fazurno. Pat sad ovo. Tramo krenem kameru, ku trčiš pred rudu, ba, ku trčiš pred rudu, bolan. Čekaj, gledaj sad ovo šta. Evo ga, Google, šta kaže? Google. E pa neće više bit Google, ne zove se ja džabe Sky. Evo ga uzeo. Sad je moje 2o. Šta sad? Sad nije više Facebooka, ja rane. Nema više Facebooka. Šta ću ti ja? Eto, gotovo. Sad je g ja rane. A ružno zvuči, kako ćeš ti reći, odo na Google, ljepši nekako na Google, jel da ovdje da ona fali na 2o, 2o, haj nije vezi. Eto, 2o, cigani jedni, šta ste se odmah prepali, jaj, jeste li se prepao da nije više lajkova, zagrijali mi se ovi prstići. Šta sam još učinio, pa čak noć je za mene mila majka. Šta je on tu kad Ska ima svoj web? Srč, searac. Sad ću vam i to pokazati, da vidiš. Eto, saš vi da ne lažiš. Evo, gle. Znači, pogled, evo. Abraka, dobraka, opala. Evo ga, šta piše mjesto... Sky fan page, aaaa, jes vidio, tu me možeš naći, Aran, sad će nešto da vam Tarek napiše. Čekaj dok napišem.